ja čuvaj malo nade za nas. Nemoj! Srećo! Nemoj! Danas! Nemoj! Srećo! Ma nemoj danas! Nemoj danas da me diraš! Pao sam na kladionici, zvezda mi je jebala mater. Bolje spreči ružne reči, nemoj srećo, nemoj danas. Naše greške u tišini nisu još na površini. Mene neki đavo tera, skuvaj kafu bez šećera. Jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Nemoj! Srećo! Nemoj! Danas! Nemoj! Srećo! Ma nemoj danas da me diraš! Nemoj danas! Nemoj danas da me diraš! Nemoj danas da me diraš! Nemoj danas! Nemoj danas da me diraš! Mi smo eto blizu kraja, jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Nemoj! Srećo! Nemoj! Danas! Nemoj! Srećo! Ma nemoj srećo! Ma nemoj srećo! Večna riblja čorba, večiti hitovi koje slušamo unazad decenijama i riblja čorba vredno radi i dalje i nastupaju ovih dana, narednih dana na Beer Festu, na manifestaciji i muzičkom spektaklu koji svakako krasi ovaj grad. Mi pričamo o njihovim planovima, ali i o svim onim festivalima na kojima učestvuju ovih dana. Danas u emisiji za Beograd, Miša Aleksić, naš gost. Dobrodošli. Evo, ja vas našao. Kada govorimo o festivalima, eto, možemo malo i da počnemo na takav način priču. Nekada je festivala bilo više, što kada je u pitanju pop muzika, što kada je u pitanju i rock. Dakle, imali smo taj čuveni hit godine, imali smo neke manifestacije koje su proglašavale dobre pesme i hitove. Danas to nije slučaj, nego evo, dakle, većina nekih festivala je van ove zemlje. Pa dobro, i ovde u Srbiji mislim da ima dosta manifestacija dobrih. Imali smo Exit, koji je zaista jedan najvećih festivala u Evropi. Imali smo u Kragujevcu jedan festival, Arsenal Fest, isto dobar. Puno manjih nekih festivala, dosta motoskupova. U regionu isto imamo, recimo, mi smo bili u Republici Srpskoj, u Banja Luci je bio Beer Fest u Bijeljini. Tako da ima dešavanja. Mislim da je Beer Fest jedan od najvećih festivala u regionu i najviše ljudi privuče. Ali, kažem, ima dešavanja i to je dobro. Počeli su i manji gradovi u Srbiji da organizuju rock i pop festivale i neka dešavanja. Ili možda to nisu festivali, to su oni to zovu kulturna leta. Znači, tu se dešavaju i neke književne večeri, neka pozorišna, neke predstave, ali i rock koncerti. Tako da, mislim, ima dešavanja. Evo, mi konkretno imamo dosta toga zakazano za ovo leto i u avgustu i u septembru, tako da... Tako da dobro je. Dobro je, dobro je. Ti neki novi klinci koji danas kreću da slušaju vaše pesme ili ih već jako vole, kako vam izgledaju u odnosu na neke ranije generacije? Pa mi imamo dosta, naša publika je tri generacije, znači ima baš onih klinaca, ima njihovih roditelja, a ima, boga mi, i baš starije publike koja je slušala čorbu. Tako da, ono, kad pogledamo onako sa bine, vidimo dosta šarenu publiku, ali ono što mislim da je najbitnije, što je najveća vrednost riblje čorbe, je što imamo mladu publiku. Znači, dolaze klinci, znači dolaze deca koja nisu...
se ni rodila kad je Riblja čorba se oformila, ali znaju, pevaju sve pesme od Avionu, Slomiću ti krila, do Amsterdama, do Lutke sa naslovne strane i Pogledaj dom svoje anđele, znači znaju sve pesme i baš u nekim razgovorima sa tim klincima, kada se slikamo sa njima i tako, kažu da su oni preslušavali od njihovih roditelja. Eto, to sam htjela da kažem. Zapravo čini mi se, možda grešim, da rock muzika i dakle taj neki malo tvrđi zvuk se upravo prenosi s kolana na kolano, za razliku od ovih drugih pesama. Jeste. Baš klinci kažu kao ja sam, kaže, Ćale, to je kasete, Riblje čorbe, kasete. Da je ono bilo ranije, kao kasete, sve, kaže, preslušao. Posle se naravno sad dešava to i da kao ja imam USB sa 100 pesama Riblje čorbe i tako dalje, ali činjenica je da današnji klinci su to nasledili od svojih roditelja i to ide nekako u krug. Da, i to je jako lepo. A ovu zimu, prethodnu zimu zapravo obeležili su vaše koncerti i to je taj koncept Čorba se čuje i bez struje i to je bilo u Beogradu jedan nesvakidašnji događaj. Je li bilo možda neke treme i bojazni da se pred sam nastup i pred samo, dakle, koncert, kako će sad to sve u drugim aranžmanima prihvatiti publika? Jeste. Bilo je dosta treme, bilo je dosta nedoumice, da li će to dobro da ispadne. A bilo je sjajno. Bilo je sjajno, jeste. Mislim, mi smo prezadovoljni isto. Riblja čorba nikada nije svirala akustiku. Znači, nikada nismo svirali taj unplugged. Nikada nismo svirali te pesme u aranžmanima u kojima smo pravili sad ovo Čorba se čuje bez struje. Tako da je bilo dosta straha kako će to zvučati i kako će to izgledati. I desilo se to da su neke pesme koje smo svirali bez struje, znači u ovoj akustičnoj varijanti sa gudačima, sa perkašenom i tako dalje, zvučale bolje nego u struji. Ili vam se tako čini danas? Pa neke pesme su stvarno, publika je oduševljena, imamo komentare i dosta ljudi su i pisali i mailove i slali, tako da kažu, stvarno zazvučalo je kao neverovatno, možda je zato što je nešto drugačije, pa ovako ljudima bilo je to interesantno. Tako da, eto, završili smo tu turneju bez struje. Generalno ne sviramo sad više te koncerte. To je ovako dosta zahtevan koncept. U kom smislu? Zahteva prvo što ima mnogo ljudi koji moraju da sviraju sa nama na bini. Znači, ako se rade koncerti, putuje se negde, troškovi prevoza, dnevnice, hoteli i tako dalje. Treba veliki stage, znači velika bina da bude, da ti gudači se smeste. Koncept ozvučenja je potpuno drugačiji, jer treba to sve ozvučiti, treba na violine. Mislim, kad mi krenemo sa malo žešćim zvukom... One se ne čuju, ako nije dobar. Tako je. I onda sve to zahteva jednu potpuno drugu dimenziju u radu i dosta je zahtevno i skupo. Tako da, eventualno, tu i tamo, evo, svirat ćemo jedan koncert u Ljubljani, Unplugged, i baš se radujemo tome jer će to biti onako jedna lepa, onako velika stvar. A sad smo orijentisali na ove rock. Jeste razmišljali da možda u Unplugged verziji snimite, dakle, u novim aranžmanima neke od najvećih hitova, a pretpostavljam da je i snimljen taj koncert? Koncert je snimljen u Sava centru, naravno, i pretpostavljamo da će to negde u septembru izaći na DVD-u i na CD-u. I imamo dve nove pesme koje smo uradili tom prilikom u Unplugged verziji, tako da možda te dve pesme ili jednu od te dve uvrstimo na novi album u toj nekoj akustičnoj varijanti. Kakvi su planovi za otvaranje Beer Festa? Vi ste bend koji otvara Beer Fest. Mi smo, znači, to je 19. sreda, jeste Neno Belan Fumens, i posle toga smo mi kao headlineri. Iskreno, meni je izuzetno drago što sviramo na Beer Festu, to je za mene jedna od možda najjačih rock'n'roll manifestacija u Srbiji. Neskromno mogu da kažem da smo pre 4 godine oborili rekord sa 200.000 posetilaca. Tako da se nadam da će ove godine biti besplatan je ulaz, naravno. Ja očekujem da će biti sigurno 100.000 ljudi, dobro raspoloženje, dobre vibracije, puno piva. Jel volite više da nastupate i svirate na takvim otvorenim prostorima i, da kažemo, slobodnijim nego u sali poput Sava centra ili neki drugi? Sigurno. Mislim, mnogo se mi bolje osjećamo i rasterećenije i nekako je bolja, mislim, možda ne bolja atmosfera, ali nekako su vibracije dobre, publika se opusti nekako i tu je onako
onako baš pravo ovaj, onako rock and roll zabava i nama je stvarno užitak, pogotovo na otvorenim prostorima, na tim letnjim festivalima je stvarno mnogo lepo svirati jer ovaj, prijatno je i nama na bini, a i publici sigurno. Da. Možemo da pomenemo i Gitarijadu, dakle, koja je evo u toku i koja nešto smo malo pre uključenja komentarisali, 50. Put će sledeće godine biti organizovana. Kako su vaše sećanje na Gitarijade? Gitarijada isto je jedna sjajna manifestacija koja, evo, sama reč traje 50 godina, to je stvarno za respekt, za poštovanje. 50 godina izgurati jednu stvar kroz sva ova turbulentna vremena koja su bila. Bilo je zaista jako teških momenata gde nije bilo para uopšte, gde smo svi nastupali besplatno, ali mislim, tu uopšte nije bitno. Bitno je se Gitarijada održala i sada je ona postigla jedan jako visok nivo i produkcije i to sve izgleda jako dobro. Mi smo svirali prošle godine i zaista smo bili prezadovoljni, bilo je puno sveta. Evo, čuo sam sa momcima iz Van Gogha, oni su sinoć nastupali, kažu da je bilo fenomenalno i rekli su da su razgovarali sa menadžmentom Gitarijade, da iduće godine za 50, jubilarni, tako, 50. festival, da će svirati svi rock'n'roll i pop sastavi iz Srbije. To će trajati dugo. To će trajati 7 dana. Da. Dobro, kakvi su planovi za naredne dane, za ovo leto? Gde nastupate? Gde će vas ljudi slušati u ovom nekom području našem? Evo ovako, mi 14. imamo koncert u Pirotu. To će isto biti na otvorenom koncert 14. augusta. Pravo iz Pirota idemo za Nikšić. U Nikšić ima jedan jako dobar festival koji već u Crnoj Gori traje već 5 godina. Lake Fest se zove. Koji ima jako dobar sastav bendova, čak Guano Apes recimo sviraju pre nas i tako dalje. Onda smo na Beer Festu, 22. avgusta smo u Subotici, na rukometnom stadionu imamo koncert, onda imamo Vršac, pa imamo nešto u Sloveniji i tako dalje, tako da biće radno. Na sreću puno radite. Biće radno, da. Za kraj, Mišo, ovog razgovora pitanje vezano za tu energiju kojom zračite. Nekako svi članovi Riblje čorbe kao da je vreme stalo onih godina kada su kretali. Je li i dalje takva energija u vama ili se nešto usput naučilo pa negde kanalisala ta energija na bolje? Pa jeste, energija postoji. U svakom slučaju mi svi živimo za rock'n'roll, živimo za muziku. Naravno, godine su tu, mi smo svi sad u nekim ozbiljnim godinama, ali šta to znači ozbiljne godine? Možda ti malo naporno padne neki put ili, mislim, putovanje ili iscrpljujuće i tako dalje, ali onog trenutka kad izađeš na binu, sve se zaboravi, ono, samo živiš za to da bude dobar koncert. Hvala puno na izdvojenom vremenu i puno sreće u daljem nastupu. Hvala, živjeli.